Wow, pogledajte, devojke odmaraju na obali mora. Blago njima. Gledajte kako uživaju. A šta to sve vodi? Dve školjke su izbačene na obalu. Wow, čarobne su. Jao, šta se dešava? Wow, sad ste postale sirene. Neverovatno. To je bio samo san, dobro je. A šta je sa mojim nogama? Sve u redu, nisam sirena. Jao, alarm. Joj, kasnim u školu. Moram da požurim. Evo, svaki dan perem podove u školi. Baš sam se umorio. O, tačno, stavit ću ovdje znak da je klizavo. Odlično. Nastavit ću sa radom. Društvo, koga ste to vidjeli? Pa to je Molly došla. Kako je lijepa. Izgleda zaista cool. Ali pazi, tu je klizavo. Joj, sad će pasti. To je sigurno bolelo. Jao, i sad se joj svi smeju. Jadna. Pogledajte šta se dešava sa Molly. Ona je pokvasila ruke i pretvara se u sirenu. Trebalo je samo aktivirati njene moći vodom. Gledajte, sada ima rep. Neverovatno. Sada svi u školi znaju da si sirena. Čak i čistač Sam. Šta? Ne mogu da verujem. Kako je to moguće? Hej! Kako si se usudio? Poprskao si me kolom. Šta se dešava sa mnom? Ne. Ne mogu da verujem. I ja se pretvaram u sirenu. Šta? Šta? Čekajte, a možda je problem u koli? Ideja. Hajde da probamo. Još jednom. Hoće li uspeti? Hajde, gdje ti rep? Jao, nije uspelo. Samo sam džabe polio učenicu. Joj, sad ću dobiti otkaz. Pa dobro. Padam. Ispostavilo se da rep nije najstabilnija opcija. Držite me. Stvarno ću pasti. O ne, to je zvono za čas. Ja imam rep. Ne. Joj. Šta sad da radimo? Imam ideju. Sad ću ti pomoći da ostaneš. Hajde, hvataj. Odlično. Opet padamo, drži me. Sve u redu. Hajde, zajedno će nam biti lakše. Počeo je čas. Svi su tako nervozne. Jer je to čas najstrožije učiteljice u školi. Joj, a devojke su još i zakasnile. Nagrabale su. Učiteljica mrzi kašnjenja. Sad će vas naterati da rešavate najteži test iz matematike. Kakvo razočaranje. Devojke, jeste li spremne? One su u šoku. Okej, hajde, razmislite. Ja uopšte nisam spremna za test. Šta da radim? Ova štreberka mi može pomoći. Kako je bezobrazna. Ako je to u akvarijumu? Pa to je mali aksolotl. Odlično. I ja imam rep. Znači, on mi je brat na neki način. Dakle, sad ću upotrebiti čaroliju sirene. Neka pogleda tačne odgovore, a zatim mi javi. Hajde, mali. Nemoj me izneveriti. Moraš sve dobro zapamtiti. Odlično, a sad mi reci. Ja čak razumem i riblji jezik. Odlično, baš ti hvala. Jao, učiteljica te primetila. Ona sve zna.
Sad će kazniti Janice. Joj. Pričati pogrešne odgovore. Sad ćeš dobiti lošu ocenu. Eto, Janice je pala na testu. Jao, baš mi je žao. O ne. Ups, sa mnom se to ne sme desiti. Treba i meni aksolotl. Hajde, dragi. A vreme je da malo ohladimo učiteljicu. I eto! Uspelo je! Sad je sva mokra. To je bila moja najbolja ideja. Tako joj treba. Jao li, šta se dešava sa učiteljicom? O ne! I ona postaje sirena. Gledajte! Ima rep. Samo je to tajna. O tome znaju samo Molly i Janice. Onda morate im dati petice za test. Onda će čutati kao ribe. Super! Sad su svi zadovoljni. Šta bilo? A mi? Ko dobija dobre ocene, da ide na super shopping. Šta su naše sirene kupile? O, kolika kupovina! A kakva je to prodavnica? O, ovdje je tako lepa odeća, tako moderna. A evo i stiliste. On će vam pomoći da nađete svoju veličinu. Samo jedno pitanje. Da li ste već radili sa sirenama? Izgleda da ipak niste. Uplašio se vas, ali ne brinite. One su samo sirene, nisu čudovišta. Dobro, znam šta da radim, ja sam profesionalac. Hajde da uzmemo ovu haljinu. I ovu. Da. A sada treba malo poraditi makazama. Skratit ću ovdje i ovdje. O, šta to radite? Strpljenje, mlade dame. Još malo. I eto, pripremio sam 2 sjajna kompleta za vas. Šta kažete, jel vam se dopada? Wow, kombinacije su ispale tako lepe. To je super. Pogledajte, Molly je tako prelepa i slatka. Izgleda savršeno. Ne mogu da se nagledam. O, Janice! I tvoje odeće izgleda prelepo. Mnogo ti dobro stoji, zlato. Moramo priznati. Stiliste odlično odradio posao. Ali, da li imate čime da mu platite? Je li, devojke? Oho! Poluge zlata i srebra. Zanimljivo. Tog će sigurno biti dovoljno. Hvala puno. Molly, hajde da se slikamo. Tako smo lepe. Da, izgledamo sjajno. A gde je Molly? Šta je s tobom? Halo? Hej! Šta se desilo? I šta je s mojim repom? Pa ja imam opet noge? Ništa ne razumem. Da li je to bio san u snu? Okej, vreme je za školu. Ovdje je sve kao pre. I pod je klizav, kao što je i bio. Joja, evo i čistača sa kolom. Tačno, sad ću prosuti kolo na sebe. I gde je moj rep? O ne, da li sam sve ovo sanjala? Super, imam noge! Janice, imamo noge! Čudne je danas. Šta je sa njom? Juhu!
A ja sam i dalje sirena. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!